Junski rok, a i džok. Kako sirotinja studentska provodi ovo tužno vreme u njihovim životima. Hajde da vidimo. Ćao, šta radiš junskom roku? Šta radim? Samo DS i Red Bull, brate. Pokidaću armirani beton 2. Ha, rano je razmišljati o tome. A šta vi to pravite nešto ranije emisiju? Ali već je 25. Već 25. Ajoj! A, pa zna se, prijaviš sve ispite, nabaviš 3 kutije kutil fosfora, 3 kutije ginka bilobe, skrljaš po jednu na svaki sat vremena, 5 litara kafe i šamaraš 300 strana za noć i izađeš na ispit, cap, položiš. Jeste, brate, da sve ispari nakon sat vremena, ali koga briga za znanje nakon ću da radim u solarimu narednih 20 godina? Pa, skupljam za more, sedim u kancelariji, slušam Sinana Sakića, stavim dezodorans, svi studenti vrlo dobro znaju koja je junska tarifa, to tako kapa, kapa i početkom jula ja sam na krfu. E, ćao, pa zapravo našla sam posao, radim kao model za stopala za jedan francuski časopis, tako da sam u junu na moru, pičke! Pa vi ste bre svi idioti, kakav junski rok. Upišeš lepo prijatni fakultet, odeš na work and travel i pereš sudove za $4 na sat. Od tih para kad se vratiš, platiš lepo da položiš ispite i mirna bačka. Ja već 7. godinu tako radim. Prišem bre dupe od diplome. Imam zvanje od vodoinstalatera do profesora astrofizike. Pozdrav sirotinjo. Ćao, šta radiš junskom roku? E pa ja ti uđem u kladionicu 10. juna, izađem 10. jula, tu brate spičim neki 1000 eura, 2000 eura, i onda zapalim od kamatara na Maltu, razumeš, da dok se ne smiri malo situacija, malo šljake, jebi ga. To ti je priča, ništa od juna, brate, ništa. Pa ništa, šta koji uvek, prijavim 6, izađem na 3, ne dam ni 1, to ti je to. Momci, hoćemo pit nekog jeftinog piva. Ja, brate, kucam seminarski, sedi. Mislim, kucam. Vidi, znači, odeš, seminarski imamo košljoribama, znači, kucaš košljoribe, Wikipedia. I sad da im zavaraš trag, odeš na drugi jezik, bugarski, na primer, ovako, kosni ribki, to je na bugarskom košljoriba. I odeš, brate, select all, Google Translate, puf, magija. Strava! A? Ćao, kako spremaš junski rok? Kako ću ga spremat, mila rodice? Došla tetka i mali iz Nevesinja, ima 17 dana. Svaki dan mi traže da ih vodim da gledaju fontanu u Knez Mihajlovoj po 7 sati. Kad tetku uhvatim za ruku, krene da vrišti silovanje. Onda onoga malog odvedem u McDonald's, on plače 45 minuta jer neće Pavlaku da mu stave. I na kraju mi kaže šta bi ti rekao Dodo na to. Pa kad bi sad došao predsednik Dodik, on bi mene pitao, Boki, spremaš li ti junski rok? Pa spremaj ga ti, Dodo, po ovome vremenu.